Ja sam i prošle godine učestvovao na ovom takmičenju, mogu da kažem da smo se ove godine spremali drastično bolje, unapredili smo sve ono što je prošle godine bio naš nedostatak jer smo videli gde smo grešili. Mogu da kažem da su se i ostale ekipe jako dobro spremale za ovo takmičenje. Često puta su nas pitali tamo protiv koga se najviše takmičemo i šta očekujemo, ali želim da kažem da smo se mi takmičili ni sa kim i protiv nikoga. Naš cilj je bio da ovu zemlju učestimo ponosnom što ovakve tenkiste ima. Ja sam ove godine sa svojom ekipom i sa svojim prijateljima i drugovima osvojio treće mesto na biatlonu. Inače sam od komandante kopnene vojske Ruske armije i dobio medalju za jačanje međunarodne vojne saradnje i od, ja mislim da je to bio još jedan, da je to zamenik ministra odbrane, od njega sam dobio plaketu za želju za učešćem i telefon. Kaži mi, da li se nadaš da ćeš sledeće godine učestvovati u tenkovskom biatlonu? Da, svakako se nadam da ću sledeće godine učestvovati. Nadam se da ću proći naše pripreme i našu selekciju, jer selekcija u našoj državi je ipak na visokom nivou. Ima tu još dosta kvalitetnih momaka koji žele da se takmiče i svake godine interesovanje veće i veće. Kao i svake godine pokupili smo jako dobra i pozitivna iskustva i sve ćemo to popraviti i pripremiti se još bolje za sledeću godinu. Da li ćete se tad zadovoljiti bronzom ili pak pucate na zlato? Nadamo se da ćemo stići do samog vrha. Hvala ti puno. Ništa, hvala vam.